Everybody get up. I pozdravljati ovdje ljudi, danas snimamo 11. epizodu. Ljudi, stali smo dok smo dobili Zeku, malog Zeku, Zekca. Šta se dešava? Evo ti jedan da sam lijepa, tebi ne mogu, tebi više ne mogu, ali ajde, tebi ću. Samo da ti meni malo podlaste, zvalim mama. Da budeš kao tvoj tata i tvoja mama. Ovo ti je mama, a ovo ti je tata. Vidi ti i tata, vas ste slični kad ste tako lepi. Evo, nemam više mrkve. Sad ćeš sačekat do ujutru. Evo, pada kiša pa smo mi legli. Vidjet ćemo danas da pada kiša. Pada kiša i kriper. Idemo ljudi. Dame pare. Sve ne možemo da ih ubijemo. Creeper idem da ubijem. Idem da ubijem creepera. Neko nije. Creeperu došao ti je kraj. Ljudi, creeper nas je ubio. Mama je izašla. Naravno, vezi, šta vam da cijem, naše stvari, sve lično, a nema više creepera, ja se uplašila, ima još neki creeper, bože, ubit će me. Ljudi, to je moj brat. Evo. Mama. I ljudi, evo gdje nam je Zeka. Ajde zečica. Idemo brzo po šangripi. Da ne ode daleko. Ajde. Reži bre! Uzeo Evo ti ja ću odvati tablu. Okej. Tamo ti. I ljudi, ajde da damo moje Zeki. Sve. Idemo kući. Onda ide koliko 5 dana, onda da nemaš, kako da dođe opet. Idemo. Ćao. Ljudi, ovo bi bilo sve za ovu epizodu i vidimo se sljedeći.